Pirotski radnički je posle poraza od IMT-a na domaćem terenu u teškoj situaciji kada je borba za opstanak u pitanju, ali u taboru belih niko ne pomišlja na predaju. Posle karantina zbog COVID-19 sa ekipom ponovo radi šef stručnog štaba Nikola Puoča. U radničkom su svi mislima okrenuti narednom protivniku Dinamu iz Vranja. Nesrećno smo izgubili ovu poslednju utakmicu, mislim, ja sam je ispratio da apsolutno nismo zaslužili da izgubimo, ali moramo da gledamo ispred sebe, već za dva dana igramo u Vranju. Što se tiče te utakmice, opšte je poznato da kakav je Dinamo domaćin, da je domaćinska ekipa, da specifično igra na svom terenu. Mislim da su oni sigurno kvaliteti nego što to pokazuje sama tabela i sigurno da nas očekuje s jedne strane dosta zahtevna utakmica. S druge strane, nama moral nije pao, mi smo i dalje optimisti svi u klubu i što se tiče igrača, stručnog štaba i uprave, sa najvećim mogućim optimizmom idemo tu utakmicu. Kako Puoča naglašava, ništa nije izgubljeno. U opticaju još 39 bodova. Borba za opstanak će biti izuzetno neizvesna. Dok god postoje teoretske šanse, nema predaje, mislim da je velik broj bodova u igri. Dobra stvar je što su i skoro sve ekipe takođe u igri, svako gleda neku svoju šansu, tako da to nama ide u prilog. Mislim da nam je potrebno, to sam nekoliko puta već napomenuo, da napravimo onako dva dobra rezultata i mislim da bi onda priča bila totalno drugačija iz našeg ugla. To su samo, na primjer, dve ili tri utakmice, a 13 ima do kraja, tako da moramo budemo optimisti, moramo verujemo u svoj kvalitet. Za meč u Vranju u tim se vraća kapiten Tolić. Nažalost, Beli će najverovatnije opet biti oslabljeni neigranjem sjajnog napadača Đorđijevskog. Kažnjenih nemamo, svi imaju pravo nastupa. Dobra stvar je da je kapiten naš Filip Tolić juče počeo sa trenizima, na njega ćemo najverovatnije računati. Što se tiče Marka Đorđijevskog, oporavak i dalje traje, najverovatnije ga nemamo za utakmicu u Vranju. Ima problem sa prednjom ložom butnog mišića, tako da on je da kažemo na oporavku i dobra stvar je što je Strahinja Petrović počeo da radi, doduše van ekipe, ali dosta je to pozitivno što je konačno sa nama i za ajde da sada ne budem da kad možemo da računamo njega da ne preciziram, ali za nekih 15 do 20 dana. Utakmica Dinamo Radnički Pirot igra se u Vranju u subotu od 15 sati.